Ja sam Ana Vukčević, dolazim iz Podgorice, imam 17 godina. Bavim se pjevanjem svoje 10. godine i to planiram da mi bude apsolutno život. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Ljubav je tek kad za uvek nedostaje. Kad ostariš, sve zaboraviš, a ona ostane. Nije ljubav to, kad za njom bol predugo traje. Ljubav je te, kad za uvek nedostaje. Zaboraviš, a ona ostane. Lana, odlično. Znači, mi je bilo malo da tehničkih slušanja distorzirao zvuk, ali... Jesi ti dobro čula matematicu? Pa nisam, na početak mi je malo trokirao glas, ali nije strašno. Lana, od mene imaš da. Ma, Lana, rasturila Lana. Bravo, Lana. I ja mnogo volim kad se složim s Natašom i Darkom, tako da imaš tri velika da. Hvala ti, vidimo se. Hvala vam ponovno. Vidimo se. Ćao. Ćao. Tri velika da. Ja kažem četvrto veliko da. Svaka Hvala. Čast. Hvala puno. Znači, otpevala si, dobila si jako brzo ovaj, tri da. Jesam, tresem se, nije mi dobro. Ne znam zašto, nije mi prvi put stvarno se takmičim, ali nekako... Gde bežiš? Dođu vam. Moramo stanem u kadar. Kaži mi, balade ili nešto brže sljedeći put? Apsolutno sve. Apsolutno sve. Ali mislim da će, sad smo sa baladom počeli, sljedeći put će brže. Darko sigurno. Ti je rekao da imaš taj faktor, a mi se vidimo u sljedećem faktoru, a to su dalje audicije Uži krug. Hvala. Ćao. Ćao.